Jednom sam sedela u restoranu čekajući gospodina Bradića. Želeo je da napiše članak o mom životu. Sedela sam tako sama i razmišljala kako bi bilo dobro da pobegnem. Bila sam mlada raspuštenica, u to vreme to je bila velika sramota. Osetila sam osude i poglede ljudi. Pozdravljali bi me tupim osmehom i raspredali o tome kakva sam ja to žena. Suzanin izbor je danas Milena Đumić, glumica. I ona bi sad rekla, ma nisam ja više glumica, napustila sam pozorište. Jednom glumica, uvek glumica. Danas si dala fantastičan performans. Hvala ti lepa. Drago mi je posle toliko vremena. Znači nisam se pojavila pred publikom 25 godina. Tada sam napustila pozorište. Zbog ljubavi neke? Ne zbog ljubavi. Zbog svađe? Pa ne bih da pričam o tome. Ne bi bilo lepo da kažem. Dobro, svaki zločin zastareva posle 25 godina, budi sigurna. Ali danas je stvarno bilo uživanje slušati te. Ti si monolog jedan izvela iz knjige Zovi me hrabra Ankice Orčić. Kako znaš Ankicu? Ankicu znam 40 godina. Samo 40 godina. Znači, znam njen život od 20. godine, otprilike. To je baš tada, pa i više od 40 godina, je li tako? Kada se razvela, kada je stvarno živela u šupi. Kada je mala Milena stvarno ostajala sama. Ja tad nisam mogla da joj pomognem u tom smislu da čuvam Milenu uveče, zato što sam imala predstave, ali smo pomagale jedno drugoj i ovako i onako. Upravo zato je, ja sam recimo kada si stala za mikrofon i kada si počela da govoriš, ja sam mislila da pričaš o sebi. Toliko si bila uverljiva, toliko si bila dobra. I mislim da je vreme da se vratiš glumi. Hvala ti. Saznanje da nemate ništa, ni vi, ni dete, toliko je bolelo da ni plakanje nije vredelo. Suze, te kapi isceliteljske, kažu da leče dušu. Isplači se, bit će ti lakše, kažu. Ne, zabludaj, neće biti lakše nikada. Suze su bile samo most koji smo morali preći. Sa nama je i Zorana Šulc koja je napisala i par reči u komentaru same knjige i danas si govorila, Zorana, o toj knjizi. Jesi ti uticala na Ankicu da počne da piše? Rekla mi je malo pre da jesam. Nisam verovala, ali Ankica mi je rekla samo da znaš da si ti krivac što sam ja napisala knjigu. Mislim krivac po znacima navoda, a meni je veoma drago što je ona. Ako sam mogla nekog da podsreknem za nešto lepo, onda, evo, da tapšem sebi po ramenu. Evo ja tapšem. A i ti je, naravno, ti si nas upoznala, Suzana. Tako da obe smo negde krivci. Kako osnažiti žene? Kako ih ohrabriti? Da li je dovoljno da pročitate ovakvu jednu knjigu i šta posle? Pa ja mislim da se takva žena ipak rađa, da ne možeš tek tako pročitaš neku knjigu kao odeš kod psihologa i on ti pomogne da ti postaneš hrabra. Ne, čovjek mora da pada, da udara glavom, da bude sav modar i onda ili se da maže te modrice da se sklone, znači sam sebi mora da pomogne. Smatram da uvek moramo same sebe da ohrabrimo ili neka drugarica, ali knjiga, ne znam, lepo je pročitati tako nešto i shvatiti da postoji možda nešto i gore nego što si ti proživela ili proživeo ili nešto slično o tome i način na koji se neko digne ne znači da može i čovek sam da se digne, tako da sve je to u nama.
evo, kosom i lepotom i osmehom Ankica Orčić Utornik ili Ankica Utornik Orčić. Ili ja to nešto uvek ispremeštam tvoja prezimena? Ali to je tako, jedno i drugo je to sve tu. Nalazimo se na salašu koji se zove Majkin salaš. Ovde si već organizovala jedare ili možda čak 2 puta neke događaje. Jedan je bio Vila vina, je li tako? Da, Vila vina je bila ovde, a Diva turizma je bila u Patriji u Subotici. I bilo je logično... Mali Vilenje. Bilo je logično da i promociju svoje prve knjige za sada uradiš ovde. Okupila si dosta sveta. Ko je sve došao? Pa svi oni koji me poštuju, vole i cene, a i danas sam se sama iznenadila da ih je baš puno. Obično uvek misliš ljudi ti zavide, pa nešto su kivni, pa nešto neće doći, pa međutim došli su. Došli su oni koji te vole, koji su razumeli tvoju poruku i koji su razumeli i poštuju tvoju snagu. Nije lako sesti i napisati knjigu. Svi kažu, a danas svi pišu. Nije istina. Sedi pa napiši da te vidim. Kako si izabrala naslov? Pa ono što sam ja uradila i gde sam ja kročila nogom, niko se nije usudio ni da pruži nogu. Mnogo situacija je u životu bilo vrlo hrabrih, koji čak i neumnih, koji naprosto je van svake pameti da bi to neko mogao i da uradi. Jedan od toga otići iz centra grada u Selendru. Treba biti vrlo hrabar, jedna sama žena, otići u jedno selo, nepoznato, totalno sve nepoznato i krenuti život iz početka. Po meni je to jako hrabro. I bilo je mnogo situacija gde sam bila izuzetno hrabra. Još ću jednu spomenuti, ujutru u 3:30 potpisujem u bolnici da idem kući jer moram, dete mi spava, a ja imam problema, doktor me ne dozvoljava, ja potpisujem iz šok sobe, ja idem kući jer neću da se dete probudi, a da mene nema kod kuće. Crna ti. To je prosto sudbina majke i sudbina žene koja je ostala sama. I dugo si bila sama dok nisi srela Željka? Pa 36 godina sam bila sama. U principu sve sam uradila sama i podigla dete i školovala i udala i kuću joj dala i sve uradila, sve završila. Željko se pojavio onda kad je Milana se pojavila i kad je trebalo Milani i mama i tata. Da pojasnimo, Milana je usvojena ćerka Ankice i Željka i eto, život je tako podelio karte da sam ja kuma Milanina i tako smo se nas dve izbližile i zapečatile naše prijateljstvo. Ankice, ljudi te čekaju, prijatelji te čekaju, tvoji praunuci te čekaju. Žena mlađa od mene ima praunuke. Je li to u redu? Jeste. Kad si hrabar i kad ideš hrabro kroz život, sve je moguće. Ovo je Suzanin izbor. Radila sam uglavnom noću, smešila se, bila ljubazna i zabrinuta. Zabrinuta jer je devojčica ostajala sama kod kuće. Bila je tako mala. Trčala bi do kuće da vidim, da virnem kroz prozor da li spava i brzo se vraćala nazad na posao. Prisjećam se, devojčica je porasla, ide u 4. razred, pričamo, družimo se, idemo u bioskop, pita me za oca. O njemu sve najljepše. Tako mora da bude.